Poštovani publikume, 270. izdanje prvog srpskog političkog špageti Isterna, dobar, loš, zao. Pozdravljaju vas Marko Kis Vidojković i Nenad Brka Kulačin i spremni orni za još jedno poprilično zanimljivo i intenzivno iživljavanje nad situacijom političkom u Srbiji, ako znam možda malo i šire. Amare. Mišo, moram da te ispravim. Nešto komplikovano je bilo za Kiš Šminku, pa sam odradio jedan običan Erik Melvin. Pa dobro, meni si drag kao Kis, pa te ja zato tako zovem. Hvala ti. Evo ti Kis. E. Ako smijem da primetim, imam i novu, vrati režija. To, imam da, novu, da, ima novu frizuru. Pantera frizuru. Tako da moj, kako se to kaže, rebranding polako ali sigurno ide u skladu sa ovim severnjačkim zemljama gde lutam od jedne do druge. Trenutno sam na Islandu. A pošto je rebranding nešto što je prisutno u srpskom društvu, vidimo to kroz Parizer koji se više ne zove Parizer, nego predsjednikov Parizer ili Vučićev Parizer ili Vučićev šampon ili Vučićev, aj sad da ne kažem šta mi pade na pamet. Pa, neći, baš me zanima. Ne, pa to ne znam, to neće da rebranduje i da reklamira iz prostog razloga što mu se ne uklapa u ovu pronatalitetnu politiku, razumeš? Tako da. A šta jedeš ti sada? Pa štetu. Jedem ovaj kremasti namaz od čokolade. Jedem... A što to jedeš kad to prvo nije na sniženju? To neće ovde da bude nikad na sniženju. Mi imamo na sniženju džemove samo. Jedeš to i praviš nam zazubice i ja sad treba da radim i da najavim prilog koji se desio u Briselu, gde su razgovarali o budućnosti Kosova i gde su uspeli... Ne, u stvari nisu uspeli ništa. Imali smo razgovore i mislim da su oni neuspešno završeni u smislu pronalaženja jasnog puta ka normalizaciji odnosa. Svi mi imamo svoje predloge, Albanci svoje, mi svoje. Na kraju, mi smo kao Srbija prihvatili kompromisni predlog Evropske unije. Kurti nije želeo da ga prihvati i sastanak je okončan. Jasno je da Kurti prosto izbegava da formira zajednicu srpskih opština. To je suština svega. Dakle, Srbija ne beži od svojih obaveza, ali smo rekli kakav, ne samo mi, već Evropska unija rekla, kakav je hodogram i kako stvari moraju da se odvijaju. I takav njihov predlog mi smo, uprkos tome što on nije ni malo lak za nas, prihvatili, Kurti je odbio i tako je završeno sve. Ja ne mogu da prihvatim da zajednica opština i kreiranje te zajednice da bude preduslov za izvršenje našeg sporazuma. Jer to ide nasuprot ovom sporazumu. Ne može da se pregovara o nacrt statuta asocijacije ako se najpre ne dogovaramo o sekvencijalnom putokazu. Ostavka je moralni čin. To je pojedinačni, individualni, moralni čin. Ne možeš ti da nateraš nekoga na ostavku. A ste rekli da nema legitimitet? Vi ste rekli da nema legitimitet. To je diktatorski mentalitet da naterate nekoga na ostavku. Na Kosovu to nije moguće. Kosovo je demokratska država. U Srbiji možda, ne znam. Posle veoma dugog sastanka, premijer Kurti nije bio spreman da učini korak napred i da započne kredibilan proces osnivanja zajednice srpskih opština. Umesto toga je insistirao na de facto priznavanju kao prvom koraku. Strane su krenule sa suprotnih pozicija. Premijer Kurti je želeo da se prvo bavimo političkim aspektima normalizacije odnosa, a Srbija je želela početak formiranja zajednice srpskih opština pre ispunjavanja svojih obaveza. Zato smo predložili jedini mogući kompromis, da se ta dva procesa odvijaju paralelno. Takođe, moram da vam kažem da nije bilo nikakvog napretka na deeskalaciji tenzija na severu Kosova. Ja da nisam pojao oko šećera, vrate, ja bih zaspao na ovom prilogu. Brate, 2,5 minuta, ne znam kad smo imali duži prilog oko nečega gdje je sve jasno. Dakle, Vučić je prihvatio
kompromisno rešenje. Inače ga nikad ne bi prihvatio, zato što zna da Kurti neće da prihvati. To je makar jasno. U tom smislu Vučić se uhvatio u određenu mrežu, jer mi smo svi zapamtili, on je prihvatio da istovremeno krenu stvaranje zajednice srpskih opština i de facto priznanje Kosova. Kosova i Srbije, mislim. Ono što je s druge strane zanimljivo, imamo Kurtija koji je formalno u pravu, ali je faktički mentol. De facto je, Kurti je de facto mentol. Zato što on jeste, znači gledamo iz ugla nekog koji je premijer Kosova i Kosova ima ustav. I on kaže, dakle, ako hoćete zajednicu srpskih opština, to treba da ide po ustavu. Ali Kurti mora da zna. Mislim, ja evo pomažem njemu kao premijeru naše južne pokrajine koja je daleko demokratskija od matice. Pa čisto da bude i malo mudriji, dakle, kada te ne priznaje pola država u Ujedinjenim nacijama i kada te ne priznaje pet država Evropske unije, dakle, i kada imaš agresivnog suseda kakav je Srbija, onda, brate, kažeš da, u redu, radit ćemo paralelno, isto kao Vučić, kada imaš agresivnog Putina i kada imaš agresivnog, ne znam, agresivni Zapad, ti onda lepo kažeš, važi, može, evo, de facto mi priznajemo da je Kosovo nezavisno. Kurti je ispao glup po mom mišljenju, zato što ako Kosovari hoće da idu igde napred, oni moraju da pokažu makar malo spremnosti na kompromis. Neverovatno je da Aleksandar Vučić pokazuje spremnost na kompromis, mada ja ne znam šta ti misliš, Nenade, ali ja mislim da je to lažna spremnost za kompromis. On nikada ne bi smeo da kaže ovo što je rekao, da je Kurti u drugačijem fazonu. A da, Vučić je primenio Tuđmanov recept za međunarodne pregovore. Tuđman je tako prihvatao sve što mu međunarodna zajednica ponudi, jer je znao da Slobodan, jao što me nerviraš sa tim kremom, brate, daj barem mi ga pokaži da vidim kakav je lep. Ne smijem, brate, zato što će se provaliti da nisam u Islandu nego u Finskoj. E, brate moj, kako bi ja nešto slatko, ja na dijeti, pa ne idem. Jao, izvini, evo neću više, sad samo dizel pijem. Šalim se, samo udri. Neću više, izvini. Stvarno sam zaboravio. Tuđman je tako radio, Tuđman je prihvatao, a Milošević je odbijao. I na kraju je Milošević nadrljao, ali ja se plašim da ovde Kurti neće da nadrlja. I plašim se da ovde međunarodna zajednica bi morala sada, primenjujući tu svoju neku praksu, da malo pritisne premijera naše južne pokrajine, da to malo se upegla i dotera. Suština je, zašto je ovaj prilog dugačak? Dugačak je zato što smo hteli da pustimo sva tri učesnika ovog dijaloga, odnosno trijaloga, kako bismo rekli. A ono što je meni zanimljivo mnogo, što je Kurti veoma kratak čas demokratije održao Vučiću i rekao je, ne može to tako kod nas kao kod tebe. Znači, ne mogu ja da nateram gradonačelnike da oni podnesu ostavke, jer oni su kako tako izabrani. Bili neki izbori, glasalo nekoliko desetina ljudi i oni su izabrani. Šta da rade ljudi sad? Ali Vučić će pokazati Kurtiju da to njega se ne dotiče i on, ako želi da raspiše vanredne parlamentarne izbore zajedno sa vanredne lokalne sa vanrednim parlamentarnim i vanrednim beogradskim izborima, on će pokazati Kurtiju kako je lako naterati ove predsjednike opština da podnesu ostavku, odnosno da im pomogne da se primeni taj lični čin, jer ostavka je stvarno bi trebalo da bude lični čin, izuzev u Srbiji gde taj lični čin podrazumeva naređenje od znamo koga. Tako da ono što je meni očigledno, to je da nikakav napredak u rešavanju, u normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine neće biti postignut do kraja godine, što su svi očekivali, naročito posle briselskog i okrinskih pregovora. I ono što bi meni palo na pamet kao rešenje, to je da se proglasi neki moratorijum na 50-100 godina, pa onda kad dođu neke druge generacije, neka
neka to rešavaju, ja nemam tu... Ili, bre, ti si čoveče, bre, odmah izašao sa celim rešenjem. Pa, da. Pa ko tebe pita, ne, Nenade? Pa, do, i to je tačno, i to je tačno. Vidiš da se ovi žure, bre, da to bude odmah, bre, kakav moratorijom, druže. Pa nema, znači, pa to, čekaj, to vidim mora... kako žure. Kako žure ako kažu Kurti nije hteo da prihvati? Vučić pa Kurti hteo... nije hteo da prihvati. Pa kako žure onda? Onda ako žure, onda će Kurtija pritisnu da prihvati. Pa znači, znaš šta? Ja mislim da je Kurti malo odlepio od boravka u srpskom zatvoru i da je on, znaš, nije politički, kako bih rekao, zreo. Dakle, on pokazuje jednu naivnost u tom svom, u toj svojoj zatucanosti. Dakle, nema političke tu mudrosti nikakve i ja mislim da on prosto video se šta se dešava u Skupštini. U jednom trenutku Kurti više neće biti na vlasti, neka nova vlast će samo da kaže, ok, ajde da vidimo šta je to Vučić umeđu vremenu sve prihvatio i da mi kažemo važi. A to neće biti Kurti, jer Kurti, brate, je politički zatvorenik Vučićeve vlade bio. Dakle, ja mogu da ga razumem što neće da popušta. Misliš? Ali, evo, ali vidiš, idu korak po korak. Vučić je prihvatio Briselski sporazum od ove godine. Ohridski sporazum. Sad je prihvatio da istovremeno krene ova zajednica srpskih opština i de facto priznanje Kosova. Dakle, Nenade, jasno je šta se radi. Ali, tako, Mare, di je potpis? Pa dobro, ne. Nema potpisa. Ne. Slušaj, da ti kažem. Nema potpisa, ali mi imamo sad svi na televiziji snimljeno. Evo ti si snimio i u ovom prilogu, ako bude trebalo u budućnosti, neka gledaju Dobar loš zao 270. epizodu. Tu imamo šta je sve Vučić prihvatio. On je rekao da je prihvatio kompromisno rešenje. To je prvi put da je on otvoreno rekao da je nešto, da je i to... Videli smo šta je. Nama je ovaj, posle njega što je pričao, ne znam više, Borelj, Lajčak. Koga smo gledali? Ja zaspom... Borelj. Borelj je rekao, brate, tačno šta je kompromisno rešenje. Zajednicu srpskih opština, izvinjavam se. Mnogo bitniji deo je da je on prihvatio de facto priznanje Kosova. Prema tome, kad Kurti zglajzne kod mesec-dva, u roku od mesec-dva će da bude, ok, Vučić je prihvatio sve, ajde sada... hoćete vi Kosovci da budete sad malo mudri od Kurti, oni kažu hoćemo, jer nećete da vam uvodimo vize ni vama ni Srbije, oni kažu nećemo, a pristajem. E onda šta će da bude, da će Vučić da kaže puj pike ne važi, nisam ja to rekao, a kad je, znaš, to možemo prođe u Srbiji, da možemo prođe kod ovih sa zapada, ne znam. Da, i onda će Trump da pobedi u Americi na izborima u novembru i onda kada... Tako je, onda je mrmot postavio čokoladu, ovu teglu... Pa ja mislim da nam ni trst neće biti tako daleko kako bude krenulo. Ali nešto mnogo zanimljivije od ovog debakla u Briselu je bila situacija gde su s pogledima mogli da se sretnu američki ambasador i srpski šef Bije. Elem, srpski šef Bije se nalazi pod sankcijama Sjedinjenih Američkih Država. O njima je mnogo puta govorio i Christopher Hill, ambasador Amerike u Srbiji. A onda su se sreli u Pranjanima, tako, Mare, na obeležavanju Halijarda. Da. I ono što je zanimljivije od svega toga, to je da je predsjednik naš imao komentar na tu situaciju, a u raspravi ćemo videti koliko je taj njegov argument i ta njegova konstatacija koliko ima veze sa istinom. Vulin verovatno ne bi bio na čelu BIA da nisu zapretili da ne sme da bude na čelu BIA. Da li je tačno ono što jedna opoziciona novina ovih dana navodi iz svojih, kako kažu, pouzdanih izvora da će Aleksandar Vulin biti smenjen? Pa kao što neće biti postavljen. Produžili su mu život. Možda sam i planirao da ga smenjujem, a sad ne mogu da ga smenim. Pošto su to saznali verovatno. Marko Đurić kažu, da. Marko Đurić u BIA-u. Da. Nisam o tome nikada ni razmišljao. Ajde, ljudi, Marko Đurić mi na pamet nikad nije pao za BIA. U životu svom nisam razmišljao Marko Đuriću za BIA. Ali šta ćete, to je... Eto, Vulina. Produžiše mu mandat. Da, stvarno je zaista čudno. Pre neki dan se gospodin Vulin pojavio na prijemu... Dobio poziv i pojavio se. Zvali ga i pojavio se. Šta da radite? Dobio poziv i pojavio se.
Gde on to gleda sad u stranu? Mora da Vulin stajao tamo iza, čučao šta li je radio, ovaj, šenio. Okej, okay, ja bih zamolio, dragi kolege, iz Danasa, iz drugih medija, da iskulirate malo kada dobijete dojavu da će Vulin biti smenjen. Više nekoliko puta se desilo da ste objavljivali, dakle, da Vulin samo što nije smenjen, iz dobro obaveštenog izvora ste čuli. I onda, kad se svi napalimo, jel, onda ovaj izađe i, brate, kaže, ne, ne, možda sam i mislio da ga smenim, ali neću da ga smenim, produžili su mu život. S jedne strane nije loše, jer on je omamljen mirisom sirka i paštete koju je pojeftinjavao u hit štitu. Ovaj, prosto priznao pred svima nama ko je zadužen za postavljanje i smenjivanje šefa BIA. Što znači šta? Znači zapravo da i kad Vulin bude smenjen ili kad bude dao ostavku, meni se čini da je to... Je li tako, Vuline? Slušaš nas, mislim, potvrdi. E, ali trepi. Nema više onih muva njegovih u studiju, Mare. A nema modernije... Sad je modernija tehnologija, da. Modernizovao se. Poslali Rusi, dakle, poslali Rusi. Ja mislim da će on podneti ostavku za dobrobit Srbije. Ovaj ga naravno nikad neće. Znaš, još će moliti Vučića da podnese ostavku, pa će ovaj reći ne, ne, pa će onda još malo da ga moli i tako dalje. I samo bih molio, dakle, ajde iskuliramo svi. Se pravimo blesavi, znači kao da, jer tako ćemo najlakše ostati bez Vulina na poziciji. Tako što se pravimo, znači nemoj da ga pominjemo. Zato što očigledno, lepo rekao predsednik, možda sam i mislio, ali neću. Nek pritiska Vulina, nek ga pritiskaju Amerikanci, nek se javljaju s vremena na vreme, to prenosite. Nemojte, molim vas, iz dobro obaveštenih izvora, nikad, zato što nikad se nećemo tarasiti. Naravno. Ono što je ovde fascinantno u ovom prilogu, Marko, to je da je Vučić na delu pokazao kršenje ustava. Znači, on nije čovek koji je zadužen za izbor. Pa jeste, vidiš da jeste. Pa jeste, ali po ustavu ne bi trebalo da bude on. Kaže, nije nikad razmišljao. Ko si ti da razmišljaš, brate, postoji Ana Brnabić, brate, ona je premijerka, ona valjda treba da razmišlja o tome. Čekaj, nešto, izvini, ali Ana Brnabić je zadužena i za Parizer onda. Nema razlike pa između Parizera. Pa ne Ana, izvini. To je konkretni posao za Parizer, je zadužen Toma Mona. On je ministar za trgovinu. On treba da pregovara sa Miškovićem, sa, ne znam, marketima, sa ovim, sa onim i da dođe do toga. I, by the way, bila je planirana konferencija štampu gde Mona trebalo da pokaže to je proizvode, međutim, Vučić mu je ukrao štos jer je ukapirao da će veći efekat da bude da on to pokazuje nego jadan mučenik Mona. On je smešan, koji brate. Nije video, mislim, razumeš, taj rođen sa zlatnom kašikom, brate, taj... Nema autoritet. Verovatno je išao da mu menjaju krv na VMA pa kad je pojeo onaj parizer je. Čekaj, zato su oni stavljali malo parizera tamo, onaj sedmi. A Vučić nije rođen sa zlatnom kašikom. Jao, tek i on rođen je. Stvari u autoritetu. Evo, da ti dođe Toma Mona i da kaže, druže, pojeftinio Filip Patek sat sa 10.000 evra na 1000 dinara. Jel bi kupio? Ne bi, brate, razumiješ. Ovaj, da dođe da ti kaže, pojeftinio parizer sa 300 na 700 dinara, ti bi odmah svi trčimo, pravimo sendviče. To ti je autoritet. Jeste, da. Jeste. E, i šta sam teo ti kažem? Nije, šta je meni čudno u ovoj priči? Ambasador Hill je jasno i glasno rekao jednom prilikom da je za Ameriku neprihvatljivo da sarađuje sa Vulinom i on po meni, po mom skromnom nediplomatskom mišljenju, koji ima veze i sa nediplomatskim mišljenjem našeg gosta Peđe Voštinića, ali o tome ćemo kasnije da pričamo, meni je sasvim okej bilo da kad onog trenutka kad je Hill video Vulina na toj manifestaciji da se okrenuo i da kaže ja sa ovim čovekom ne želim da delim vazduh na istom prostoru i da je otišao. To što je Hill održao neki govor u prisustvu Vulina je nešto što po meni nije dobro za demokratiju u Srbiji, za sve one koji se bore za slobodu u ovoj zemlji, jer to govori da neki dil verovatno postoji i da je to sada nešto prećutno, da je okej, da što bi ti rekao i predsjednik produžio je život Vulinu, jer ja
Nije Nenade, bre, Amerikanci su rekli da nisu zvali. Nije, Amerikanci ga nisu zvali. Poslu ga je Halijar. Ali čekaj, ti odeš... Ti odeš sutra na sastanak PEN centra na kome prisustvuje pozvanje i Vulin i sedećeš sa njim u istoj prostoriji. Pokupit ćeš ja nisam diplomata, Nenade, ja psujem, ja lajem, brate. Znači, i u PEN-u se takve stvari ne dešavaju. PEN isto laje, PEN brani. Ovaj čovjek je diplomata. Znači, da je došao, da je odgovorio na takvu provokaciju, tako što je Vulin došao nepozvan, očigledno, pozvao ga Halijard, brate, šta god to bilo. Mislim, znamo šta je Halijard. Ono... Čekaj, pa nisu partizani, brate, spašavali pilote da bi došao Vulin? Pa nisu, znaš, ali Vulin je konvertit. On ti je čas, on je polučetnik, polukomunjar. On je nacikomunjara. Pa da, nacional socijalista, tako da, nešto. Da, fašista. Problem je u tome, znaš, što je i ta operacija kao, da, ajde, nećemo, brate, o tome, stvarno, nije bitno, da. Ono, toliko može ne, o tome ne, da se... Ne, samo je važno da je američka ambasada demantovala da ga je zvala, ali da. Meni i dalje nije jasno, ako ste se jasno odredili prema Vulinu i ako ste rekli da je sa njim nemoguća situacija... To je diplomata, ne nade! Ja se tu diplomatiju nešto mnogo ne razumem, kao i u mnogo drugo stvari. Ali nisu sarađivali, ovo je samo sedeo, ovo je pričao. Ništa, nisu sarađivali i su razmenjivali informacije. Da, to da. Može. Desilo se to što se desilo sa našim drugarom, gostom, prijateljem Peđom Voštinićem u Kraljevu. To smo pričali u prošloj emisiji. A onda se desio i protest u Kraljevu. Neke delove tog protesta, nažalost, niste imali prilike da vidite. Pa evo, evo DLZ će ovoga puta emitovati neke od osnovnih poruka koje su se čule na tom protestu u Kraljevu, koji je bio protest podrške Peđi Voštiniću. Svi oni kojima se ugrožavaju, uništavaju ljudska prava svakoga dana će krenuti tog jednog dana za Beograd i tada ćemo pobediti. Kraj! Znam da vam je teško, znam da se plašite, ali koji kebe više, ajmo bre! Lokalni front! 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 Svi lokalni frontovi u narodni front! U narodni front protiv Nedomenika i njegove bande bestidnika! Ja vam obećavam da će taj lokalni front biti front, sigurno će biti front. Mi ćemo ga povesti ili ćemo ga napraviti i poneti. Doći ćemo gore, desit će se to. Verujte mi. Predivne slike iz Kraljeva. Nenade, izuzetno mi je drago. Svi, cela Srbija je došla u Kraljevo u subotu da podrži Peđu Voštinića. Svi su bili tu, cela opozicija. I Đilas, i Vuk Jeremić, i ovaj Aleksić, i Lutovac, i Ćuta, i Tuta, i Zelenović. I svi su došli, podržali Voštinića. Ovi su, i ti si, Nenade, govorio i rekao, ljudi, nećemo se razilaziti odavde dok Vučić ne podnese ostavku, i on je podneo ostavku i sve se super završilo. Sam dobro to skontao. Otprilike, jes. Šta je bilo? Nenade, ajde, ti si skroman, nisi stavio sebe u ovaj snimak i mislim da bi u stvari, kroz, tako što ćeš nam reći šta si ti na tom mestu govorio, ujedno reći šta misliš u trenutnoj situaciji u zemlji. Pa znaš šta, ja sam malo parafrazirao reči našeg gosta iz prošle epizode, Dinka Gruhonjića, koji je rekao da moramo da uzvratimo, da moramo da se branimo. Ja sam to proširio tako što sam rekao, a nekad i preventivno da napadnemo, zato što mislim kada te neko provocira i kada, ne znam, kada se nađeš u situaciji da ti neko opsuje na ulici ili pljune u tvom pravcu ili tako dalje, da mu treba jasno staviti do znanja da nikad to više ne uradi. A da sam donekle u pravu, govori to što je Peđa Voštinić imao hrabrosti da kaže u Utisku nedelje jako, jako važnu stvar.
A vidjet ćemo i mi tu u Mangarećem kutku ovaj, taj čuveni dijalog između Jovanova i Lutovca, kada Jovanov nudi Lutovcu da ga ošamari i skida naočare, na što je Peđa Voštinić rekao ja bi prihvatio izazov i prihvatio poziv i napustio studiju. Jednostavno mislim da smo mi mnogo nasilja trpeli od njih i da oni jednostavno vide da to prolazi, da je to normalno i da ono što se Peđi Voštiniću desilo, naročito ono posle obaranja na putu kada su mu prišli ti momci i poručili to što su mu poručili, mene to nekako, ono, što bi rekao Velja Ilić, nagna da razmišljamo o tome da moramo da se suprotstavimo i da moramo da se branimo. Naravno, i da se odbranimo. To je jako teško, Mare, malo nas je, ali kao što rekoh u danasu, malo nas je, ali nismo slabi. Što je bolje nego da nas je mnogo, a da smo slabi. Najgore je Nenade da nas je malo i da smo slabi. Ja mislim da nismo slabi, nego jednostavno su nas ti porazi toliko ubili u pojam i ta nemogućnost da uradimo nešto konkretno. Jer evo, ja sam napregao misli unazad 12 godina, sam se vraćao i jedinu opozicionu pobedu koju sam ja svestan, Marko, to je kad je opozicija uspela da izbaci Martinovića iz sale, ako je to pobeda, ajde, neka bude pobeda i Rio Tinto, mada ne znamo da li je Rio Tinto posle one gazele pobeđen, ali narod je toliko ubijen u pojam sa tim porazima da mi jednostavno smo ono, potpuno van igre i zato sam ja predložio da malo zamenimo igricu i da probamo iz lokala da krenemo da nešto radimo. Pošto sam dobio, a razgovarat ćemo i sa gostom o tome, dobio sam neke jezive podatke o lokalu i mislim da udruženja i grupe građana poput Lokalnog fronta, Valjevskog pokreta, Otpora, pa što da ne i naši prijatelji iz Zrenjanina, Pufovca, možda mogu da animiraju narod u dovoljnoj meri da bi nešto uradili. Izvinjavam se ako sam neku lokalnu grupu i udruženje zaboravio. Požega, Apatin, Požega, imaju, da, ima Novi Sad. Sve su to. Apatin isto. Da. Znači, ja mislim da to treba polako da se ujedinjuje u jedan front i da pokaže ovima vođama opozicije, jer na šta mene nervira? Ja samo očekujem odgovor na jedno pitanje. Zašto se opozicija naša ne ujedini? Jer kad god neko pita, od novinara oni kažu mi radimo na tom. E, mene zanima zašto. Ako ti Bane će nam reći. Pa da, a ako ti imaš nešto, ako volo bi ti da imaš nešto da kažeš na ovu temu. Ja sam rekao, Nenade, šta? Rekao sam da mi... Slušaj, teško je, rekao sam ti da ću se zezati na ovu temu i ja sam se zezao u prvoj rečenici. Mislim da je, meni je jako teško kada gledam s polja šta se dešava, jako mi je teško da onda budem ozbiljan, a naročito mi je, pogotovo mi je teško da sada zazivam gerilu. To se ni ne radi javno, to se ne radi preko ekrana, to se ne radi ni putem telefona, nego se nađu ljudi pa pričaju kako će se organizovati u samoodbranu. Znaš, što se tiče Jovanova i Lutovca, to ćemo komentarišati za to. Možemo na četvrti prilog. Što se Mare! Šta je? Otkud ovaj bok te je video? Povrat, šta je? Gledaj ga je! Se prosto ne verujem. Znači, ovako izgleda ta fabrika laži iz koje izlaze neistine o meni i poštenim građanima Srbije. Sram vas bilo, gospodine Nenade, i vidim i veštačku inteligenciju ste neku pokušali da uvedete ovde. Dobar dan svima. Otkud ti, bre? Ja sam došao ovde pre svega... Koga pustio, bre, ljudi? Ja sam pre svega došao ovde u skladu sa vašim podcastom koji se zove Dobar loš zao, da konačno imate i onog dobrog ovde u studiju, pošto sam primetio kroz te emisije da vam loši i zli ne manjkaju, da ih imate i više nego što treba. Da, drugo, došao sam da našem narodu ovde, narodu, kažem, koje vi nazivate drugosrbijancima, ili ja, nije ni bitno sad, iznesem niz povoljnosti koje do sad niste imali prilike da vidite. Dugo nisam bio na medijima koje nemaju nacionalnu frekvenciju, tako da izvinite ako se malo
drugačije ponašam. Znači, ja sam navikao da odlazim tamo gde je sve ružičasto i happy. S tom glavom me nećete uplašiti. Sa tom magarećom glavom, gospodine. Kako si došao ovde? Ja sam došao da vam kažem. Ja sam došao. Ja mogu da uđem gde god hoću. Ja mogu vas da izbacim odavde. Ja sam domaćin. Znači, od danas, dragi prijatelji, vi koji pratite ovu emisiju, samo da znate, svake nedelje ću dolaziti ovde i imati jedan svoj minut. To je koji će se zvati Dnevna doza i predsednika ili minut istinu u fabrici laži. Ostavit ću vam toliko slobode da izaberete sami kako će se zvati emisija. Znači, onako otvoreno i bez uvijanja, sa suštom istinom i samo istinom da vam kažem otvoreno i u lice šta mislim o vama. Druga stvar, drage prijatelji, mnogi su se žalili da ne mislim na našu decu, da ne mislim na našu omladinu, pa ja sam mislio na našu decu. Pustite me da završim, ja vas nisam prekidao dok ste vi pričali. Ja slušao sam vas ovde 40 minuta šta pričate. Ja ne mogu doći do reči. Dakle, dragi prijatelji, od ponedeljka u svim marketima imat ćete Robina, akcionog junaka, po nižim cenama koji je bio 499, sad će biti 299,99. Imat ćete Batmana po istoj ceni, ja bih zamolio da ne rimujete, sad znam šta će vam pasti na pamet. Ali Batman, vidite, s ovim plaštom koji može da leti. Imaćete Supermana, imaćete Spidermana, znači sve po istim cenama za naše mlade. I po nižim cenama imaćete novog akcionog junaka koji će se pojaviti uskoro na našim tržištima. To je Cheech Woo, akcioni heroj koji neće imati sniženu cenu, jer ovakvi heroji se retko rađaju i ovakvi heroji se retko nalaze. Tako da, dragi moji prijatelji, ako se pitate da li imam nešto za vas, dragi prijatelji, za vas imam bolju cenu, a to su ova dva plava koverta, dve tužbe koje sam vam pripremio. I ako se pitate zbog čega je to bolja cena za vas, e pa, dragi prijatelju, bolja cena za vas je iz tog razloga što ćete moći van sudski da se dogovorimo, da platite troškove svega. Zašto vas ja tužim? Ovo je za Marka. Ako ne, pa i za Marka i za vas. Tako da, gospodine, ja ću vam te koverte ostaviti jer će vam trebati. Razmislite o mojoj boljoj ceni, a ovo ću poneti da podelim našoj deci i našim prijateljima. Dakle, dragi prijatelji, od sledeće nedelje imat ćete novi segment u ovoj emisiji. Mora neko da drži i vas pod kontrolom. I vas, i vas. Mislim, bolje sam se magarca obratio. Verovatno verujem da bi imao više razumevanja da bi me čuo. Doviđenje, želim vam sve najbolje. Živi bili 100 godina i živjela Srbija. Moj ti usput. Otkud ovaj, bre, Nenade? Šta se desilo ovo? Ulete čovek, brate. Sve bilo, bre, doviđenja, čao, predsjedniče. Dođi drugi put, slobodno. Šta ti mu plavaju? Šta ti dao u koverti? Tužba, brate. Tužba? Ovo je za tebe što si mu psovao majku. Nisam mu psovao majku. Pa, kažem ti. Njega sam psovao. A ovo je za mene, za nešto. Da, što sam rekao da pije skupo vino. Izreklamiraj, molim te, novine, pa da idemo na gosta. Ne, Mare, ja da ti gledam, ja sam malo... Moram malo dizela da popijem. Ja moram malo. Ljudi, mislim, stvarno, Mare, hoćemo da najavimo našeg druga Čodu. Ne znam o čemu pričaš, kakav Čoda, ovo je, brate, bio predsednik, je dolaz u letu u studiju. Znači, od sledeće epizode DLZ-a imat ćemo to zadovoljstvo da imamo nedeljnu DLZ-u predsednika. To si veseo, eto da čisto... Nenade, šta radite dok nisam tamo? Eto, čisto da znate da malo menjamo kurs, da se malo približavamo našem predsedniku. Naglašavamo predsedniku i nadam se da ćete uspeti da izdržite taj minut. A dok ne izdržite taj minut, ja ću samo da vas opomenem da ovo nacionalno blago treba kupovati na kioscima i čitati, pratiti. Možete tu nekada pročitati Marka i mene, naše kolumne. I naravno naš portal Nova RS. Tako da idemo na kratak džingl, a onda razgovaramo na veoma ozbiljnu temu. Dobar, loš, zao! Dragi gledalci, u Dobar, loš, zao, gost, jedan od vođa Valjevskog pokreta otpora, advokat Branko Ivković. Bane, dobrodošao. Bolje vas našao. Dakle, Bane je bio sa mnom na protestima
na pravnom fakultetu, išao čovjek svaki dan, 96. i 97. 3 meseca, ja sam svedok, vuko zastavu pravnog fakulteta od početka do kraja, znači jedan fanatik, jedan manijak, i to vidimo i po tome kako su išli i ko je sve govorio na protestima u Valjevu. Bane, protesti u Valjevu su završeni, zašto? Pa završeni su, imajući u vidu da mi smo želeli da budemo iskreni prema sebi i prema građanima, a i negde kroz razgovori to je neki opšti utisak iz drugih gradova, realno prilično su obesmišljeni i koncepcijski i suštinski. Moramo da budemo iskreni. Mi smo pokušali sve što je do nas. Protest je u većini gradova u Srbiji preživeo leto, ono čega smo se svi plašili da se neće desiti. Međutim, imajući u vidu poslednja dešavanja, početka septembra meseca, jasno je bilo da više ovakav vid protesta, naravno protest kao bunt, ostaje samo u nekim drugim vidovima. A ovakva koncepcija očigledno više je nije ni dala rezultate one koje smo očekivali. A šta se to desilo, brate moj, u septembru? Mislim, vi ste mimo opozicije vodili proteste u Valjevu, tako da niste od njih zavisili, a čini mi se sve kao da hoćeš da kažeš da je ponašanje opozicije zaslužno za ono, za to što je protest u Valjevu prestao. Pa, u Valjevu, da. Organizator je bio Valjevski pokret otpora. Nisu učestvovali u samoj organizaciji, ali su aktivno učestvovali i članovi i simpatizeri opozicionih stranaka na trgu. Znači, to tu nikakvog deljenja između nas nije bilo, kao i svi građani. Imali smo svoju koncepciju koja je odudarala generalno od većine protesta širom Srbije. Znate, gosti su bili onako, naravno, ne po volji vlasti, to se podrazumeva, ali prilično ne po volji opozicije. Između ostalog i vas dvojica ste bili gosti. Ono što je bitno, mi moramo da budemo iskreni u tom delu. Svaki pojedinačno grad u Srbiji nema tu snagu da iznese onu glavnu vatru. Naša uloga je bila u celoj ovoj priči da držimo tu vatru. A naravno, centralni protest u Beogradu je taj koji je trebao da daje taj odlučni impuls celo ovoj priči. Videli smo šta se dešavalo negde u maju, junu mesecu. Mi smo čuli, znači, da na ponudu onoga malo pre što je sedeo pre mene ovde na ovoj stolici, na njegovu ponudu o nekakvim vanrednim izborima odgovor je bio aklamacijom, ne dolazi u obzir pre nego što se ispune zahtevi protesta. Međutim, mi smo sada došli u situaciju i to da budemo iskreni do kraja na traženje građana, da se iznese plan za jesen koji je pominjan kao neka izlazna opcija, da vidimo gde ćemo dalje. U septembru prošli su ti famozni odmori, ljudi su se vratili sa mora. Mi smo dobili nešto što, ja ne znam, pričao sam sa mnogim ljudima, pričao sam i sa ljudima koji su članovi opozicionih stranaka. Nikom nije jasno čemu to. Dobili smo zahtev za vanrednim republičkim i beogradskim izborima. U ovom trenutku faktički mi nismo znali i dalje ne znamo da li je to novi zahtev. Na direktna pitanja novinara, ono što sam ja pratio, a prilično pratim silom prilika dešavanja na političkoj sceni, njihov odgovor je neodređen. Ostaju zahtevi, ovo je novi zahtev, mi u stvari više ne znamo zašto protestujemo i zašto smo na ulici. Naravno, stoji činjenica da smo imali jedan poseban protest, imali svoj cilj, svoj neki razvojni put, ali bez obzira na sve, moramo da budemo realni. Bez impulsa iz Beograda, nijedan protest širom Srbije ne može sam da da taj rezultat.
Naravno, ono što se meni čini je, izvini Nešo, ono što se meni čini to je, ne bih rekao da su svi, jedna ekipa pominjala izbore već jedno izvesno vreme. Bojim se da, na primjer, Ćuta je prvi izašao sa pričom o beogradskim izborima, dok je Lutovac istovremeno rekao da to ne dolazi u obzir dok se ne ispune svi zahtevi protesta. Dakle, kako ti objašnjavaš ponašanje parlamentarne, takozvane proevropske opozicije, koja, da li tu neko, pošto puno ljudi, prvo su ljudi bili nemojte da dirate opoziciju, to nam jedina opozicija koju imamo, nemamo, evo Bane je takođe opozicija, Lokalni front je takođe opozicija, Jovo Bakić je takođe opozicija. Dakle, prvo je bilo nemojte dirate opoziciju. Ako dirate opoziciju, onda radite za Vučića. Pa onda odjednom, kako se ništa nije dešavalo, vidjelo se da ljudi su sami od sebe počeli da diraju opoziciju. Šta misliš, Bane, šta se dešava u toj opoziciji? Pa, teško da ja mogu da imam neko objašnjenje. Po meni je to neobjašnjivo šta se dešava. Mi iz dana u dan imamo njihove izjave koje su kontradiktorne. Znači, pre podne jedan izjavi nešto, posle podne drugi demantuje. Čuli smo, da se fokusiramo na ova poslednja 4 meseca što se tiče protesta, pošto je to jedna od tema. Imali smo, znači, sami su postavljali, malo pre si pomenuo Ćutu, čovjek je sam izlazio i ostavljao neke rokove nakon kojih će, uvek to neki petak bio, čini mi se, kada će Srbija da stane. Međutim, Srbija nije stala ni jednom. Da ne govorimo o šetnjama koje su izgubile svaki smisao. To su neke priče koje su, malo pre se pomenuo, 96. u 7. Mi to znamo kako je bilo. To je sasvim drugačiji koncept bio. Znači, imala je svaka ta šetnja, i naravno svakodnevna, je imala i cilj. Ovo su neke medijske šetnje, nešto. Meni je žao što je, tako, malo pre si pomenuo, imamo drugu opoziciju. Ne, mi smo svi opozicija. Svi smo na istom frontu. Ali oni očigledno to ne mogu da shvate. Iz kojih razloga, ja zaista ni ja ne mogu da shvatim, samo što imamo drugačiji pristup i drugačiji koncept. Njihov koncept očigledno za sada nije dao rezultate. Oni su ljudi, ja evo sad naravno opet pratim ovo, te neke kolone više, ja mislim da su svi više umorni od kolona. Kako se primaknu izbori, počne da se priča o kolonama. Jedni se ujedinjuju, drugi se razjedinjuju. To se sve dešava geometrijskom progresijom. U jednom danu kažu, tokom šetnje baš je bilo, kaže, daj da se ujedinimo, da skinemo ove. Posle 2 dana, ista ta grupacija se raspada. Raspada se, ja sam to čitao i komentare. Misliš zajedno? Jeste. I čitam komentare i građana koji, naravno, ne misle loše. Ništa. Pitaju ljudi, jeste li svesni šta činite? Kakvu poruku šaljete? Mi smo u veoma nezavidnoj situaciji. Svi hoćemo isto. I onda ti ne smeš da primetiš da nešto ne valja, jer to odmah etiketiraju, evo, rade za Vučića. Ali da bismo malo samo razotkrili neku priču. Evo, na primjer, meni nikad nije bilo jasno zašto u Beogradu za sve vreme ovih protesta nikada niko iz ribnikara, od roditelja, se nije obratio okupljenim građanima. Ako tebe je bila naša gošća Aleksandra Bulatović, čije dete išlo u 7. razred u ribnikaru u osnovnoj školi. I šta je ona to toliko tragično rekla ili što to nekom u Beogradu nije moglo da se svidi? Mene to zanima. Govor je bio sasvim normalan, uobičajan, bez izazivanja ikakvih nesuglasica među vama. Naravno. Naravno. Evo, ja ću otvoreno reći onog momenta kada smo čuli. Pomenuo si Aleksandru da njoj nisu dali da govori. Mi smo onda rekli govorit će u Valjevu. Mi smo i naš trg nazvali Agora, simbolično. To je trg u Staroj Grčkoj, gde svaki grad, slobodni građanin imao pravo da izađe i da govori. E, upravo to. Znači, i Aleksandra je došla i ono što je rekla, zaista je pogodila suštinu. Niti je bilo kome šta zamerala od tih ljudi. Da, pa to ti kažem. Znači, čega se plašiš? Za mene je to neshvatljivo. Bilo kome zabraniti da nešto
kaže javno. Ima pravo, mi ne moramo da se složimo. Apsolutno. I ne znam čega se više ljudi plaše. Mislim na ovaj deo, da kažem, opozicije, koji su organizatori ovog centralnog. Ja uvek naglašavam reč centralnog protesta. Mi u Valjevu nismo imali nikakve konekcije, nešto, niti smo, ne zato što loše mislimo nešto o svemu tome i o njima. Mi smo na istom zadatku, samo to oni treba da shvate. Oni treba da shvate. I da vas prihvate da postojite kao politički subjekat na lokalu. Apsolutno. Mi nismo ušli ovde da gledamo lajvove. I ovaj narod nema više vremena da gleda lajvove, selfije. Naprimjer, meni je to, ja sam to čak i komentarisao javno. I to mi je zamereno. Meni nikad nije bilo jasno protest. To su nasmejani lajvovi. Oni neki potpisi, motivacioni govori o nekim hrabrim ljudima. Ne, mi nismo hrabri ljudi. Ovo nije nacija više hrabrih ljudi. Ovo je nacija očajnih ljudi. Očaj koji polako prelazi u jedan nekontrolisani bes koji mi moramo da kanališemo u nekom civilizovanom smeru. Mi više ne možemo da trpimo. Evo, ja dolazim sa lokala. Zna se, princip je isti. Evo, sad smo bili u subotu u Kraljevu, isto. Ja sam razgovarao sa Kraljevčanima. Oni imaju taj princip vladanja, to je tipičan mafijaški kartel. Sistem vladanja, gde odaberu grupicu ljudi, dovukuju se neke margine i onda im daju neku vlast. Imaju nekoga kapoa koji ih, evo kod nas, u Valjevu, gradonačelnika, to nikakva tajna, nije povremeno dobio po neku ćušku za vrtanje ušiju od kapoa. Misliš u fizičkom smislu? U fizičkom smislu. Međutim, oni vremenom se osile, te lokalne kabadake. Pa mora i oni nekom da zavrću. Pa onda oni zavrću uši i onda dolazimo u situaciju da se dešava sve ovo, da mi gledamo, da se bavimo, evo, i ova emisija, mi se bavimo opozicijom. Zašto bi se mi bavili opozicijom? Mi treba da se bavimo ovim zlom i da gledamo kako da ga skinemo. Ali evo, pazi, izvini, samo se... Ajde, važno da ne zaboravim samo. Reći ću nešto što ni Nenad ne zna. Sad si me potakao. Mislio sam, znaš, razmišljao sam da li to da kažem, jer ja ovde dobijam informacije možda čak i kvalitetnije nego vi tamo. A ono što pouzdano znam, to je da jedan, i sad ću ja zbog mira u kući opet da prećutim ko je to, da je jedan od opozicionih lidera zapravo inervirao se zbog protesta u Kraljevu i zbog toga ko je govorio u Kraljevu. Dakle, tu je bio i ovo Bakić, koga smo mogli da vidimo u pregledu. Dakle, kako Bane sa takvim... I sad mi treba da se pravimo i da ono budemo u fazonu ok, oni su malo nervozni, oni su malo osetljivi. Čoveče, meni se čini da onda ako neko se nervira i pljuje po govornicima u Kraljevu, a sigurno sam da je tako bio, jer takve su mi informacije dobio od vrlo pouzdanog izbora, kako onda to znači da narod ima, boga mi, više od jednog protivnika? Pa, suštinski, kad gledamo tako stvari, tako se i čini. Ja lično i udruženje kome pripadam smo vrlo tu jasni bili. Evo, ja ću navesti jedan primer kako to funkcioniše. Imali smo jedan razgovor, to je bilo negde pa otprilike kad su počeli protesti, na početku samih protesta sa lokalnim odborima stranaka. Mi smo seli s njima i rekli našu koncepciju rada, izneli naš predlog čak i za lokalne izbore. Međutim, to realno u tom trenutku, ne znam kakav je sada stav, nije naišlo na neko odobravanje. Mi moramo da budemo iskreni. Ja, evo, i sada ću biti iskren. Mene je mnogo ljudi zvalo i u subotu su mi to rekli, u Kraljevo i ovo. Idi, reci istinu, da što više ljudi čuje. Znači, ja to radim. Po cenu, ja sam svesna šta me čeka posle ovoga, da će krenuti i opozicione stranke. Nije to prvi put, da se razumemo. Ali ja i kao čovek i ljudi koji su učestvali u organizaciji protesta, Nenad ih je upoznao i on je video kakvim se to ljudima radi.
prevashodno o njima pričam. Znači, mi više nemamo pravo na kalkulaciji. Mi moramo da kažemo. Znači, mi imamo sada, evo sada, na plastičnom primjeru da objasnim. Znači, traže vanredne izbore republičke organizacije, odnosno lideri tih organizacija koji uopšte ne postoje na lokalu. E, to sam teo da te pitam. To sam... Znači, ajde, evo, Valjevo, ja ću... Ajde, Valjevo nam kaži. Znači, uzimamo kompletnu opoziciju. I proevropsku i prorusku. Evo. Koliko od tih stranaka imaju opštinske odbore u Valjevu? Evo, ja ću vam reći kako stvari funkcionišu. Imali smo, znači, pre godinu i po dana smo imali lokalne izbore. Postojali su odbori gradski, to je bio onaj ujedinjeni broj 5, kako je bilo. Demokratska stranka, Narodna stranka i Stranka slobode i pravde. U ovom trenutku sva tri odbora su u VD stanju, imaju poverenike. Nemaju odbor, znači. Nemaju gradski odbor. Imaju poverenike. Jeste. I imamo trenutno u osnivanju ovaj pokret Mike Aleksića. To je onaj odcepljeni deo. I sada kad pogledate to... A čekaj, ovi desničari? Teška priča. Teška priča, dobro. Teška priča. Ali imaju odbor? Oni imaju neke odbore. Evo, reći ću vam, na primjer, kako to funkcioniše i to. Prvi, kad je zakazan protest, neki famozni POKS, kome je inače u Valjevu poverenik za POKS i on vedri oblač i on govori u ime tih ljudi, što je meni potpuno neshvatljivo, to da oni dopuštaju, govori jedan Mirko Jović. Da, to je onaj Mirko Jović, Srpska narodna obrana i ti ga se sećaš s početka 90-ih. Čovek koji ima veze sa Valjevom, koliko ja imam, na primjer, sa Kraljevom. Bili smo u Kraljevu, čak i više, verovatno, ljudi znam. Možda više imaš veze sa Islandom. I sutra ja treba da sednem i ljudi oko mene, pa i ostale organizacije, da sede i da pričaju sa Mirkom Jovićem nešto o Valjevu. Kada je zakazan prvi protest, izdali su saopštenje. Ajde, parafrazirat ću je da nada ono, ali koja je otprilike suština, novinari su me zvali i moram priznati iskreno, tako je bilo, zgražavali su se. Gde je jedna rečenica glasila, mi smo protiv protesta organizovana u Valjevu, jer to se desilo, naravno, misleći na Ribnik, jer to se desilo u Beogradu, tamo Beograd neka rešava. Što vi da kažete na to? Šta vi da kažete? Dobro, Branko, ali kako ćemo mi onda da idemo na te parlamentarne izbore kada opozicija nema opštinske odbore u Srbiji? Šta možemo da uradimo na tim parlamentarnim izborima? Pa vidite, to bi trebala opozicija da da odgovor. A ti je ili izlaziš na lokalne izbore koji bi redovno trebalo da budu? Apsolutno. Naš cilj od početka, vidim da sada i malo pre si ti pomenuo, uporno ponavljamo kao papagaj. Uporno ponavljamo kao papagaj da je osnov svega lokal. Mi moramo da počnemo da radimo od temelja da gradimo to. Marko je pomenuo 96. i 97. godinu. Nije Milošević pao 5. oktobra. To je bio samo proglašenje da je pao. Milošević je pao 96. i 97. Njegov pad je počeo kada su pali svi veliki gradovi u Srbiji. Mi sada imamo šansu da na lokalnim izborima, da se razumemo, ja ne govorim o nekim istraživanjima opozicionih stranaka koja se svode na pumpanje mišića. Ovo je činjenica malo pre što sam rekao. Ja govorim o istraživanjima do kojih mi dođu informacije, njihovi ti insajderi, špijuni, gde je, na primjer, eto u Valjevu, matematički, moram da izgovorim ime, Srpska napredna stranka je matematički izgubila vlast. Čak i zajedno sa socijalistima, ona nema. Znači, ništa nije do njih. Sve je do nas. Sve je do nas. Naš fokus je zaista lokalni izbori. Okej, kao građanin Republike Srbije, naravno, ja ne mogu da ignorišem činjenicu da postoji republički izbori. Ali dajte nam, okej, vi ste tražili. Sada mislim, naravno, na parlamentarnu opoziciju. Jeste tražili izbore? Dajte modus. Dajte modus. Ja sam juče slušao jednog od opozicionih lidera koji na pitanje novinara uvezi njihov zahtjev da bude u decembru. Pa dobro, šta ćete raditi? Čekamo oktobar. Ako ne raspiše u tom određenom roku, zna se koji su rokovi, pozvaćemo narod na ulicu. Pa narod je već na ulicama. Upravo je to koleginica vaša rekla. Upravo je to rekla. Pa narod je na ulicu. I onda, da se vratimo na početak priče,
vidite da... zašto bi mi ostali na ulici? Nama se bliže lokalni izbori. Mi moramo da proglasimo bukvalno mobilizaciju po gradovima. Zna se, nije to neka tajna. I Valjevo, i Šabac, i Zrenjanin, i Čačak, i Niš. To su gradovi koji nisu zanemarljivi. Novi Sad. Novi Sad, izvinjam, zato i ne nabrajam sve. Ne, znam, nego i veliki grad, a tu je negde. To su, pazite, to su, evo, ja sam nabrajao faktički od, naravno, Beograd, ne znamo kakva će biti situacija. Ali mi dolazimo... Ne, ali vidiš, Beograd je veoma čista situacija. Sva istraživanja do kojih smo mi došli, novinari, govore o tome da jedna lista pobeđuje u Beogradu bez ikakvog pardona. I ti opet ne ideš na jednu listu. A to ti, a vidi, u Beogradu nema, kao i u Valjevu, ne bi trebalo da bude velikih tema. Kosovo, Rusija, ajde, gej parada možda, ajde. Ali fiskalna politika, BDP, Parizer i tako dalje. Ne, Beograd su... infrastruktura, komunalije, da, kultura, umetnost, malo sport i to je to. I ti ne možeš u tu jednu kolonu. Pa zato sam i rekao, to je neobjašnjivo. Šta se tu dešava? Meni je žao. Marko je u jednom tekstu napisao, najbolje bi bilo i najpoštenije i najiskrenije. Evo, ja sam došao ovdje i iskreno pričam. Iskreno pričam kakva je situacija. Isto ovo će vam reći da ne kažem baš svim, ali u ogromnoj većini gradova u Srbiji. Da stranke opozicione, reći ćemo te proevropske, realno nemaju kapacitet bez podrške građana da iznesu bilo kakve izbore. Izbore na mesnoj zajednici. Ja sam učestvovao aktivno na prošlim republičkim izborima. Ove stranke, vidite sad ono, to je strašno. Te stranke koje sam nabrojao, Narodna, Demokratska i SSP, 2022. na republičkim izborima su imali treći najbolji rezultat u Srbiji. Posle Beograda i Novog Sada. A sada nemaju odbore. Ubrate. Zašto, brate? Zašto je to tako? Zašto nemaju odbore u Valjevu? Ajde, šta se desilo? Pa šta se desilo? Tu ima raznih... Evo, Narodna stranka došla je do rascepa, nije neka tajna. Nakon Demokratska stranka isto došla je do raspada odbora. Nezadovoljni su bili radom centrale. SSP, ja sam bio... I to nije neka tajna. Ja sam bio predsednik gradskog odbora SSP-a. Do izbora, naravno, do Kanabeta. Do Kanabeta. Posle Kanabeta više razgovora nije bilo, ni na jednu temu. Mi nemamo čemu da razgovaramo. Razumete? Ja to uporno ponavljam, ali mnogo je, evo, ja sam sada u studiju, gledat će me 50, 100, 150 hiljada ljudi. Kao neki političar, recimo. Međutim, mnogo je lakše ovako pričati i obraćati se ljudima, nego voditi politiku, baviti se politikom na lokalu. Gde vi bukvalno, od kad ustanete dok ne zaspite, a to se dešava i često kasno noću zbog silnih obaveza, nailazite na ljude ne samo one koje misle isto kao mi, nego očešete se bukvalno i ljude koje morate i da pomenete imenom i prezimenom. I tu sakrivanja nema. Mi nosimo dole na lokalu svoje obraze, nemamo drugo. A suština cele priče, jedina šansa su lokalni izbori i meni je fascinantna jedna stvar. Da sada parlamentarna opozicija ističe zahtev za republičkim izborima, znajući da neumitno dolaze lokalni izbori. Umjesto da se svi ustremimo na lokalne izbore, da otmemo koliko toliko gradova, mi se bavimo ovim. Naravno, onda dolazimo na teren malo pre koji si pomenuo. Pazite, republički izbori nose velike teme. Da. Velike teme. Gde realno oni do sada nisu nikakvu koheziju pokazali. Svako svoju politiku vodi. Evo sad imate tu jednu, ako je to kolona,
ili već ne znam nija kako je to osmišljeno. Znači imamo Demokratsku stranku, imamo Zajedno i imamo Ponoš. S druge strane moguće je da će biti Miki Aleksić, SSP i Grbović i ostali. I sad prosječan građanin, ajde mi pratimo politiku, ali prosječan građanin koji nije upućen, šta će njega da opredeli da glasa za jednu ili drugu kolonu? A ne zaboravimo da izgleda, bar se tako pominje, dizanje cenzusa na 5-7%. Ne, rekao je Vučević da neće nam. Srpska napredna stranka je rekla da neće tražiti povećanje. To ne znam. I to, ako im je verovatno. Čak mislim da ima negdje u danas. Ali ono što je suština, znači, mi moramo, jedino šta imamo, jedini naš argument su ljudi. Mi nemamo ništa drugo. Kod njih je i novac, oni imaju stranačku vojsku, imaju sve ostalo. Sve ostalo. Mi jedino možemo da izađemo sa ljudima časnim, poštenim na lokalu i da krenemo odatle da gradimo. Što se tiče republičkih izbora, još ne znamo. Još ne znamo. Evo, sada ko je malo češće na društvenim mrežama, vi vidite stranke koje su izašle, imaju u nekoj su vrsti kampanje. To je kampanja koja se odnosi na republičke izbore. Da, to je. A koji nisu ni raspisan. Da, to je sve pitanje. I ono što znamo, Bane, to je da na tim republičkim izborima za opoziciju neće imati ko da broji glasove u Valjevu. Pa, pazite, ako centrale stranaka se dozovu pameti i apsolutno, ja ni jednog momenta, to su sve ljudi koji su časni i pošteni na lokalu i u tim strankama, ali oni trpe posledice nekih poteza koji su potpuno ili nepromišljeni, ja neću da ulazim, ne mogu da ulazim u teorije zavere, svesni, nesvesni, od strane centrale stranaka, gafovi. Mi zaboravljamo jednu stvar i tu moramo da budemo iskreni. Kao što gledamo gafove ove druge strane, mi vrlo često gledamo gafove i sa ove opozicione strane. A oni snose ali posledice. Ali mi te gafove, da li mi grešimo što se ne bavimo sa tim gafovima? Vremenom. Evo, na primjer, evo, da li je za tebe ovo gaf? Opozicija je rekla, kada su imali taj sastanak, kad je došao taj famozni septembar, da tražimo izbore do kraja godine. Vanredne parlamentarne i vanredne beogradske i to je ok, u decembru imaš izbore, imaš vremena da se spremiš za nastupajuće lokalne i pokrajinske izbore u martu, aprilu sledećeg godine. I onda se uputi zvaničan predlog predsjedniku Srbije gde piše tražimo raspisivanje izbora do kraja godine. Ne održavanje, nego raspisivanje. I onda predsjednik izađe na Pink i kaže evo, tražili su raspisivanje do kraja godine, ja ću da raspišem izbore 31. decembra. Pa pazite, to ako pričamo o ozbiljnoj politici, to jasno je da ne sme da se dešava. To nisu gafovi. To, ja se nadam da tu nema nikakve namere. Ograđujem se u tom delu, ali to je vrlo neozbiljno. Kao što je, na primjer, bilo neozbiljno pre možda jedno, dve, tri nedelje, kad su izašli sa tim predlogom koji smo mi tražili, dajte predlog za jesen. Kuda idu protesti? Da, podržat ćemo. Kada su rekli, naš predlog je da mi izađemo na izbore, da smenimo vlast, a mi ćemo da usvojimo zahteve građana. To nije gaf. Za mene kao građanina ove države, čoveka koji ima skoro 50 godina, je to uvreda. Ja to otvoreno kažem. Za mene je to uvredljivo. Zašto? Izvinite, mi to znamo. O čemu vi pričate? Jesmo mi u protestima. To vam je kao kad pitate, dobro, čemu ovo vodi? A oni kažu, dajte predlog. Pa zašto postoji opozicija? Zašto postoji opozicija? Marko se seća, mi 96. 7. godine smo išli i čini mi se u 11-12 sati kad su bile studentske demonstracije, a ove su bile kasnije oko 3-4, ono kad se završi radno vreme. Mi smo išli, nešto se dešavalo, ljudi su nešto smišljali, radili. Pa da, Marko je upravo, Marko je stalno potencirao to da protest nema smisla ako jednom nedeljno. To je onda to selfiranje i live-ovi. Apsolutno. A kad je svaki dan, to je onda drugačija priča. Ajde da završimo ovaj deo pre nego što krenemo na Magarećev utak, jer ono sada smo zaista
zvučimo kao one tužne vuvuzele iz Kraljeva. Znaš, ono, ja bih volao ljudi, znači, kada duvate u vuvuzele, gledate da vas ima bar 10.000. Jer ovako, kada neko nešto vikne, Jovo Bakić vikne Narodni front, a čuje se jedna tužna vuvuzela, onda to ne deluje baš ohrabrujuće za nas koji to gledamo iz daljine, a mogu misliti kako je za vas iz blizine. Bane, daj, molim te, pošto smo sad iskukali oko situacije u opoziciji i u zemlji, pokaži, ti si borac, ja za tebe zaista garantujem, ono, nema većeg borca od Branka za demokratiju, tako da ti imaš sigurno šta sada da kažeš i da poručiš i opoziciji i drugim lokalnim pokretima. Šta je recept? Recept je pre svega, ako ćemo da razdvojimo, znači recept za opoziciju da se uozbilji, da pita ne samo njihove članove i odbore gde imaju na lokalu, šta da rade. Jer oni očigledno do sada su pokazali centrale stranaka da nisu dorasli u ovoj situaciji što se tiče protesta. Pred nama su izbori i mi moramo da znamo kuda idemo. S druge strane, što se tiče, mi smo već pričali sada i u Kraljevu i već imamo neke razgovore u tom smeru i lokalni pokreti. Zaista, ovo, kao što ti reče, možda nekome pesimistično zvuči, ali ne. Srbija se budi. Srbija se budi, definitivno. Možda ti to ne osjećaš. Ja prosto i poslom, a i ovim svojim angažmanom dosta putujem. Srbija se budi i ljudi postaju svesni gde je ključ problema. I pokušat ćemo, znači, i lokalne organizacije da se umreže. Ne da bi otimali bilo kome neko biračko telo, konkretno opoziciji, nego da budemo zajedno jači. Da budemo jači zajedno, znači mogu, građani naravno imaju pravo, da li će da glasa, neko prosto ne želi da glasa više za stranke. Hajde da pružimo šansu. Idu izbori jedni, drugi, treći, više i ne znamo šta će se dešavati, ali mi prosto odmah, ne znam kakav je Nenadovi, bili smo sad u Kraljevu utisak, ali generalno ljudi se bude. I ide to u dobrom smeru. Ide u dobrom smeru. Ovi protesti, da se razumemo, sa svim svojim manama su doprineli da se ponovo posle dugo vremena vidimo i na tim trgovima i na ulicama. Doprineli su još jednu stvar, da ima mogućnost neko da dođe kao što sam ja. I nadam se da će se to nastaviti, da ljudi iz drugih pokreta širom Srbije dolaze. Jer mi nismo neki ljudi koji nemaju pojma šta rade, niti imaju cilj. Mi odlično znamo šta radimo. Ne ja, ne govorim sad u svoje ime, nego na ceo taj korpus ljudi. I ljudi se, mi smo u neprekidnoj komunikaciji, a kažem, vidjet ćemo, nadam se da će ovo vrlo brzo se stanje malo unormaliti i u opoziciji, ali realno, ipak, koliko god oni mana imaju, mi trenutno nemamo drugu opoziciju. Jasno. A kaži mi samo na kraju prvo ovog dela emisije, ti si advokat i Katarine Petrović, to je major policije, yes, koja je sada u postupku zbog toga što je dokazala Srbiji da je Vučićev kum bio pijan i pod dejstvom narkotika kada je izazvao udes na Dedinju. Dokle si stiglo sa tim predmetom? Pa, trenutna situacija, taj predmet, krivični deo, predmet je sada trenutno u ovom Višem sudu u Valjevu. Nije još nikakvo suđenje, niti bilo šta zakazano. Zakazano, da. Sada pred nama ono što će izgleda pre biti, to je disciplinski postupak pred policijskom upravom, gde se njoj stavlja teža povreda dužnosti i naravno vidjet ćemo u kom će to smeru ići. Mi imamo svoju koncepciju, imamo svoje i dokaze, iznaćemo sve činjenice, pa ćemo vidjeti šta će sa tim dešavati. Hvala ti puno, idemo na odmah brzo na Magreći kutak. Magreći kutak, 270. izdanje Dobar loš zao, s nama u studiju je advokat i jedan od vođa Valjevskog pokreta otpora, Branko Ivković. Branko, evo, zapalo te je to da u ovom izdanju Dobar loš zao oslušaš jednu bajku, ali bajka ima happy end, nemoj da se brineš. Najteže mi je bilo, to se dogodilo
posle smrti njegove majke i Miličine majke, Ksenije, vaše koleginice, on je Danilo išao na Kosovo, sam je doneo odluku da ide i sa njim je bilo nekoliko mojih momaka, ali su bili nenaoružani. I onda su ih zaustavili, izbacili iz kola i to sve sa punim naoružanjem i sad ja to negde uživo pratim, ne mogu ništa. I onda su, oni su želili, doneli su odluku, zato je Sveći, ako se sećate, u prvom trenutku ministar albanski rekao, slagao, kako su mom sinu skinuli majicu, na kojoj je pisalo predaja nije opcija. Oni su ih izvukli napolje sa željom da ga nateraju da skine majicu. On je rekao, neću da skine majicu. Onda su mu uperili, dvojice njih su uperili pušku u lice i pušku u grudi, cev, direktno, na pola metra udaljenosti. Znam da je to Kurti naredio direktno, da vam upere cevi u dete i znate da to dete neće da skine majicu, da ne postoji ni jedan od mojih momaka koji će da ga natera na to. I to je trajalo i trajalo i... To mi je bilo onako najtežih sat vremena u ovih 11 godina. Trajalo i trajalo i onda je... Šta se desilo na kraju? On ne završi priču, čovjek. Meni, ja sam uperili mu dete, ja sam živ, nisam ostao, vrate. Znači, ovdje sam se odsekao od te priče. Nikad je ranije nisam čuo pritom. Ovo je zaista... Šta se desilo? Je li ostalo živo dete? Je li skinulo majicu? Šta je bilo? Nije završio. Nije, pa znaš i sam da se dete vratilo. Znam, zato i pitam, mislim, čemu ovo, čemu bane ovakve priče 26 meseci po Vidovdanu na uhitšitu posle vađenja paštete iz korpe? Pa, ja više ne znam šta da kažem. Mislim, ja sam izbjegavao i zaista se nisam, evo sad je bila ova histerija, moram to priznati i reći, u vezi ovog Parizera i svakakvih gluposti. Mislim da rešenje je da mi njih treba da prestanemo da slušamo uopšte. Misliš da ih ignorišemo? Da ih ignorišemo, ali apsolutno da ih ignorišemo. Mi i oni sve njihove priče znamo na pamet. On kome se više obraća, meni je žao što ljudi ono više valjaju u nemoći i negde, ne znam, nasedaju na to pa se bave ovakvim stvarima. Znači, šta ćemo Nenad i ja da radimo, evo, tako, ako ga ignorišemo? Znači ćete se vas dvojica, to je sigurno. Dobro. Ima materijala dovoljno i bez njega. Ali suština je, zaista mi gubimo vreme, imamo mnogo posla pred sobom, a posle, kad dođe vreme, o tom potom. O tom potom. Dobro, evo, ajde vreme da redi, da čujemo malo i Anu Brnabić, odavno nismo. U zemlji pokušavaju da oslabe poziciju predsjednika Aleksandra Vučića, pa na kraju krajeva i vlade Republike Srbije u ovako teškim izazovnim vremenima, ovako teškim trenucima. Dakle, u trenutku kada predsjednik treba da se fokusira samo isključivo na odbranu interesa Republike Srbije, oni pričaju gluposti o Parizeru i da li je jeo ili nije jeo Parizer. Što je zaista besmisleno i pokazuje njihovu neodgovornost. Ali svakako mislim da predsjednik ima dovoljno i fokusa i emotivne stabilnosti da to sve ostavi iza sebe i da danas zaista, kao što to uvek radi, na najbolji mogući način brani naše interese. Da li je naš predsjednik emotivno stabilan? Ja mislim da on je apsolutno nestabilan na svakom polju. Aha, ne samo emotivno? Pa u svakom segmentu. Jeste da je ovo tužna priča, zaista, ovako, i potresna. Ali, I ovo je tužna priča. Jest. Kod njih su sve tužne priče. Oni idu to, kod njega je tužna priča, apsolutno, kad ustane. Njegov ceo život je tužna priča. Ali meni nije to problem. Meni je problem što su naši životi postali tužna priča zbog njega. To je problem nama. Čekaj, Bare, ali je li ovu Čaleta treba da počnemo da ignorišemo? Ona je ipak po... Njena ustavna ovlašćenja su ogromna u odnosu na ovlašćenja Aleksandra Vučića. Znači, kako mora da se reaguje ipak na ovo što premijerka lupeta i što baljezga po Parizeru, koja je njena, by the way, njene vlade, u ingerencijama njene vlade? Pa to je tragedija, evo, ta...
osoba. Čale! Čale. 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 To je premijer ove države. To je slika i prilika ove vlasti. Bojim se, posle svega ovoga i naše ogledalo. Mi treba da kad pogledamo u tog premijera, da se zapitamo gde smo došli. Ovo u normalnoj državi, ovo je tragikomedija. Ovo je tragikomedija, ovo ni Monty Python nije mogao da smisli. Šta mi živimo i šta gledamo. Takođe i nju ignorisati, baviti se sobom. Ono što bi ja rekao nije za emisiju, naravno. Dobro, ali ajde iskreno. Ajde da ignorišemo onda i ovo ovde. I ovo što ćemo sada vidimo. Ajmo i to da sve ignorišemo. Ajde da vidimo šta je treće. Ovaj čovek bi terao ljude na Goli otok i streljao kada bi imao vlast u Vojvodini. Gospodine Jovanov, vi ste... Ovaj čovek, pogledajte to lice. To je lice onih masovnih ubica, onih komunističkih... Ja vas molim da upodobite rečnik pre podnevu, jutarnjem programu javnog servisa. Gospodine Jovanov... Koji ima potrebe da zavari šamarčine, koji bi ubio... Gospodine Jovanov... Molim vas da drugi put pozovete nekog normalnog u gospodine Jovanov, ja vas molim sam... Gospodine Jovanov... Možete da ga obuzdam. Pozovite obezbeđenje ili hitnu pomoć. Pošto ste prestali da... Molim vas, pozovite hitnu pomoć. Nema potrebe hitna pomoć da dolazi. Gospodine Jovanov, gospodine Jovanov, ja se obraćam vama. Vi niste svesni, imate trenutno, imate udar, niste svesni. A vi ćete doživite udar na tim izborima. Molim vas da ovaj... Imate nekog dežurnog lekara. Gospodine Jovanov, samo... Što je vam treba? Je vam treba lekar? Opet se obrizujete. Gospodine Jovanov, vama se obraćam, molim vas... Pao mi je šešelj. Kupite vodu. Pao mi je šešelj. I vama je pao šešelj. Je li tako? A to je duhovito. Bane, evo nađeš se ti u studiju sa Milenkom Jovanovim, jel doći će taj trenutak. I on počne ovako se ponaša. Šta ti radiš? Jel ćeš kao Lutovac da ga kuliraš? Ili šta radiš, brate? Ja poznavajući te, bojim se da bi ti naseo na ove provokacije. Ne, ovo nisu provokacije. I ne treba ih shvatati kao provokacije. Pošto oni od svega naprave kič i šund, možda je vreme, pošto Lutovac je reagovao tako kao što je reagovao. I to je mišljenje, ne mogu da kažem, većine civilizovanih ljudi. Ali možda je vreme, ja sam to i davno, između ostalog i tu poruku, ono što je Nenad rekao, da treba da počnemo da uzvraćamo. Onog momenta kad ga neko nabode u studiju, možda će se nešto i promeniti. Možda ćemo mi početi drugačije da shvatamo stvari. Dođi vam. Ne, možda ne mora, baš da ga nabode, možda ne znam, ga polije vodom, da mu šutne fascikl u Kovelja Ilić, neki malo, ili mi baš misliš da treba na takvu vrstu... Pa ne, Mare, na ljubazan poziv treba odgovoriti, brate. Oni provocira, znajući da Lutovac neće to da uradi. A tebe ne bi smelo? Pa, sumnjam da bi meni ponudio obraz. I dobro, i svi pričamo o tom famoznom parizeru i jeli smo ga, jeo ga, možda ga jeo i predsjednik, onaj Toma Mona jadan išao na promenu krvnih zrnaca. Bog te pita šta nam bilo sa ovim malim mučenikom. I došli smo do toga da je na kraju napravljena video igrica. Aj, rok. Krem palac. Parizer, polako, evo. Parizer, polako, evo. Parizer, polako, evo. Parizer, jogurt. Parizer. Sramo zbio, kad ješ meso. Parizer, sramo zbio. Parizer, polako, evo. Bane, pazi, jesi je ovih dana sendvič? Pazi, Nenad i ja jesmo i slikali smo jedan drugom svoje sendviče. Ja sam čak ostavio i sliku na Instagramu, stavio sam hashtag okači svoj sendvič. Zato što mislim da smo svedoci štokholmskog sindroma koji nam je Vučić napravio sa parizerom i sendvičem. Jesi se otrgao sendviču? Priznaj da si jeo sendvič neki sigurno ovih dana. Nisam. Nisam. Obećao sam sebi, bar do nove godine ga neću ni videti na slici. A upravo si to rekao, stokholmski sindrom, pa i ovo je dokaz svega toga. Koliko god se mi sprdali, mi u stvari nasjedamo na igru. I to je suština. Mislimo da smo iznad situacije, a u stvari upali smo ponovo u mašinu. Dobro, evo, kao što vidiš, mi smo napravili mali napredak u ovoj emisiji. Mi se danas nismo bavili njegovim
famosnim satom. Branko, puno sreće, hvala ti puno što si bio u emisiji. Želimo ti stvarno uspeh u svemu tome što radiš. Mislim da bez neke lažne skromnosti možeš da se dičiš sa time da si bio u organizaciji jednog od najkvalitetnijih protesta u Srbiji i eto da se nadamo se dobrim vestima iz Valjeva kada budu bili izbori. Ja ću samo za kraj... Ne, ti ćeš da laku noćiraš. Ti si menio laku noć. Ti laku noći, ne zaboravim šta je. Sada, da, ja sam, izvini, promenili smo. Okej, Bane, hvala ti, care. Nadam se da ćemo se vidjeti i uživo uskoro u nekoj varijanti. Dakle, hvala ti što si bio naš gost. Možeš da se dičeš i time da si bio dobar loš zao, da si upoznao i predsednika. Mimoišli ste se bez... Nisam morao, ali nema veze. Znam, nije do nas, ni mi nismo znali da će to da se desi. Dragi gledalci, bilo je ovo 270. izdanje vašeg omiljenog podcasta Dobar loš zao. Vidimo se sledeće srede u 8 uveč istovremeno na Nova RS i na YouTube-u. Jedini podcast koji je u ovom delu Evrope, koji je pod zaštitom Međunarodnog PEN centra. A ono što vas mi želimo za laku noć, pored naše poruke da nikada ućutati nećemo, nemojte nikada da pijete kafu bez šoljice. Laku noć. Ja sam im rekao glasno, kratko i jasno. Ne mogu da vam dam kafu bez šolje. Ne može kafa bez šolje. Čunite uši, u najavi je pobeda kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju, ko je veći dio.